I gde ste, braći moja, dobrodošli u novi video. Znači, danas, posle 3 godine puštanja kose, Luiti ide da opali jedan bas katić. Evo da vidite, braći, znači, narastao sam, boga mi, mesec dana se nisam šišao. Tako da, idemo sada da odradimo taj bas kat, valjda radi frizerski salon, jebe mi usta, od 10 puta kad odem, 7 puta ne rade. Tako da, idemo da se Luiti šišne. I onda posle toga treba se i onako kupanje nešto da se 0,7 lera za Jense. Znači FBI no, ne danas. Posle toga ćemo vratno ići onda u teretanu po šeljeno kupanje. I onda ćemo vidjeti šta ćemo još raditi, vratno će ići nešto napolje, se sprodamo ovo ono, tako da vidimo se, braću. Znači klasična scena obuvanja. Znači ko se ovako nabava, ko odvezuje pertle i zavezuje, znači treba mu čestitati. Ja, drip. I uzao sam kačket. Uzao se kačket, braćo, ako ispadne kriminalno, razumete da ono da se vidi da puca gastić. Tako da idemo, braćo, sad u kola. Možda ipak na kraju odemo da isplivamo, jer se isplivamo malo, da se iskurčimo na tamo naše. Tako da idem sad u kola, šišam, pa se čujemo, braćo. Jezvam. Uff, ali je toplo, čekaj, vratujem prozor. Ne, ovo je, što me gledaju ljudi, nemojte da me smarate. Čepo, znaš što radi lik, ja ne mogu se okrenem sad od ovog debila. Noge ću mu slomit, ako nemam sad ću mu noge slomit. Ajde, nek prođe. Ja, ne žena. Ja i kad vidim žensko, ja i kad vidim, nemoj da me gledaš tako, noge ću ti slomiti. Ali kad vidim ženu, braću, kad ja vidim ženu da vozi. Ne zna, gle, ne zna šta radi. Dobro, dobro, ideja. Bravo, mala, bravo, mala, veći to, veći to, veći to, mala. Samo nek mi kaže šta je za glavom. Ok. Znači, uspeli smo se okrenemo, znači ljudi, znači ja ne verujem, kad god meni treba nešto staza neka, odmah se tu svi nabiju, to bude najprometnija ulica ikada. Ok. Idemo sad do Prezerčića, a ne mogu pustiti muziku. Ne mogu pustiti muziku da džiramo zato što ne mogu onda da se snimam, braći. Mogu ili da snimam ili da pustim muziku, jel je? Ok, naš sam savršen ugao. GGVP. Idemo, braćo. Dobar, mnogo mi se sviđa ugao. Mnogo dobar ugao. A ovo, brat. Znači, ja sam, braćo, debil. Pogledajte šta sam ja, pišite u komentarima, braćo, da li, au jebem se, pišite u komentarima kako vam se sviđa, braćo, da li mi stoji ovo, ono, oj, to vam liđa masivno, bri, znači, a sad, od sad lojite gledate s kačketom, najjače, a nemam pojma, braćo, moram da se naviknem, braćo, haos, 3 godine sam imao ono sranje, i sad mi je čudno jako, braćo, ali ono, Ne znam, kažem si debil. Ovo, a se izvrte obrat, ne znam. Pišite u komentarima, će obrljite. Ja ga, brać, sad sam malo navikao na zurkicu, mnogo jaka zurkica, brać. Znači, Luiti izbaci ovo jedno 2 nedelje. Fazon imao sam, imam snimljeno klip, nikada stignem da ga izeditujem. A ne, ja sad će izaći ovaj vlog. Izaći će još jedan video. I izlazi novi TikTok od Luita, tako da ono ide sad gaština. Možda i neku sliku ubacimo usput, vidjet ćemo. Tako da sad će biti 2 videa. I krećem da streamujem. To sam rekao u videu koji sam snimio, nisam objavio, tako da streamovi će biti uveče, vratno CSGO. Možda Fall Guys, ne znam ja ono šta se sad igra više. Tako da to je to.
idem sad nešto do centra da pohasam ovo ono, pa se čuje posle. Mesjači. To je to, braćo, malo sam bio po centru ovo ono, posporao se malo. Znači, sad sam već navikao na kosicu, neće jače. Inače, banite, malo pre sam streamovao, sad sam ugasio stream jer sam ono smorio, odigram ovo, ili ću vidjeti šta ću radim. Tako da banite uveče streamom, obično oko 8-9 palim, tako da ono, dođite da bacite lajke i zapotrešite bratića. Ovaj video treba da izađe prvi, posle ovog videa ide još jedan video, znači treba da izađe sad uskoro dva videa. Faktički, i svako večer live streamujem i tako da banite, i to je bilo to što se tiče ovog videa, nije vlog video je. Hvala svima koji ste gledali, ostavite like i subscribe, braćo, a mi se vidimo u sledećem klipu, a do tada imate jedan veliki pozdrav. Ćao, braćo!